što ima na tržnici, je li dobra ponuda? Evo, sad smo tek došli. Aha. Zelena salata, šta je Miro bilo još? Rikula, češnjak, tako. Ovo mi je prvi puta da radim sa ovim eurom. Dolazim iz Danske, tamo je kruna, stara dobra kruna, nisu Danci htjeli da pređu. I bilo mi je lakše kad su bile kune. Sad nekako ovo, ono, nemam pojma više ni gdje ovo, pet, šta radi ona žuta. I tako, ali ću se brzo naviknuti. Puno željeza. Željeza, da. Ali što sad? Mora se da ići s tim. Nema drugoga. Tako je. Hoćete li možda koji četrun, lubenicu, kako vi kažete? Ma kaže, ja kaže koji dalmatinci. Melun i onda kaže van melone i tako dalje. Kupili smo jučer dvije dinje, mi kažemo dinje. Morali smo neki šampančić, pa tako ide, ono, znaš, kombinacija dinja, ona, a bilo je baš ono, ne može. A šampanac hladan, nažalost, je... tako, imali smo da došao, kako smo obitelj, svake godine dođemo i dobro je bilo, je tako. Evo, vi ste glavna. Evo, što ćete danas spremati? Ribu. Tunu sa gradela, hobotnicu na salatu, puno povrća, salate, rikole, toga, vitamina. Je li toga fali u Danskoj? Ne, ja nisam, ja ovdje živim. Ne. Ne fali ni tamo. I oni su otočna država i mi smo isto ovdje pri moru. I volimo. I srdela su uzeli i sve je super. Srdela je... Mana iz mora, nema gladi dok je srdele, a povrće je skupo. Pijaca je najviše poskupa. Pijaca je odlična, ponuda je odlična, ali je skupa. I nama je domaćima najskuplja, definitivno. Evo, samo plaćite. Ne plaćemo, ali to je činjenica. Da se našalimo Miro malo, ajde. To je činjenica. Dobro, ima tu fini stvari, fini delicija. Neko će uzeti manje, neko više i to. Uglavnom je... Ja sam zadovoljan da ima ponude.